Novca za osnovne životne potrebe je sve manje, pa često u pokušaju da zaradimo koji dinar u nepažnji ulećemo u zamke prevaranata. Veoma često slušamo o prevarama prilikom online kupovine. Advokat Stanislav Janković iz advokatske kancelarije Lagundžić u Staroj Pazovi je skrenuo pažnju na Zakon o zaštiti potrošača. Zakonom o potrošačima vi ste zaštićeni na neki način od prevara ako vi putem interneta, primjer radi, kupujete neku garderobu ili neke stvari od, da kažemo, zvanično registrovanih prodavnica. Znači, koje inače postoje, koje su registrovani u Agenciji za privredne registre. Međutim, šta se dešava? Ljudi dožive prevaru od individualnih prodavaca, odnosno od fizičkih lica. Gde vam recimo na raznim sajtovima, imate sajtove Limundo, imate sajtove Kupindo, gde se vrše takve vrste transakcija. Gde vam recimo se ponude im mobilni telefoni koji koštaju, da kažemo, na realnom tržištu i po više stotina evra. A tu vam neko recimo ponudi telefon za 50, 100 evra, mobilni naravno telefon, koji, kažem vam, realno košta 300-400 evra. Vi uplatite, desi se, uplatite na račun da uopšte ne dobijete telefon, ali može da se desi da zaista i dobijete telefon. Evo, to je recimo primjer lično iz moje prakse. Da je jedan mladić kupio telefon koji je koštao na realnom tržištu više stotina evra, on ga je kupio za 50 evra. Mislim da je jedan od tih sajtova bio u pitanju. Nisam siguran, zaista, ne mogu da tvrdim. I da je mladić završio na kraju u policijskoj stanici. Zašto je telefon bio ukraden? Janković savjetuje oprez ako je drastična razlika između realne i ponuđene cene artikla koji se kupuje. Upozorio je i na sve češće slučajeve pozivanja građana od strane raznih firmi koje navodno nešto poklanjaju, ali se dostava plaća. Za krivično delo prevara je vrlo važno dokazati nameru da vas neko prevari. Da je te upravo kompanije, agencije koje vam nude putem telefona i da vam kažu da ste vi srećni dobitnik nagradnog putovanja ili, ne znam, dobitnik jogi dušeka, oni upravo na toj granici posluju. U našem informativnom programu govorit ćemo još o tome kako se zaštititi od prevaranata, a na raspolaganju vam je internet sajt prevara.info na kome se veoma obimno govori o ovom fenomenu i preventivi.